si čuo moc za motorku pre Búru, ja som otišiel u Hrvátsku kao gospič, kao regru. Gospiče som pomenuo puno ti kasarni, pa sam bio stalno na straži. Pa kad sam bio na stalnoj straži, nešto se čuje na Velebitu, muči, samo se dere, ne znaš šta je. Nisam ni postavio, ali kod nas niđe mašine, nemaš pojma šta. Motorke nije bilo, je. Motorke nisu tad radile. Kad mi pogleda smo, čovjek ide, vuče odozgo na kolima, metnu motorku odozgo, ne znamo ni šta je. Šta ti je to, prijatelj? Kako se reče, motor napila, jel? Pa jamo. Taj to, bila sad. Slovenci su tad bili najsavremeniji u to vreme. Ja sam bio stalno stražan, stalno i šta me nije sve snašlo kroz život ćuti. A dobro to, ali vidi sad, kad porediš to, kad si čuo za prvu motorku, a kad se vidi sad šta se sve ima, koliko imamo i šta možemo da stvorimo, znači. Ja, za malo me ne ubi posle kad dođeš i motorke, kad se to pade na brzinu. Kad Ja, smo, ja. ono je bilo strašno. Pa jamo. Obaram ja drvo u šumi, starac Rašo je bočno na levu stranu od mene, više od 20 metara, ne može drvo njega dohvati. Međutim, iznad njega bagrem se slomio i pao ovako, i sad moje drvo pada i pada, udara u vrh Prošak bagrema. udara. U vrh bagrema, kako moj vrh hrasta koji ja obaram udara u vrh bagrema, tako se onaj bagrem iza njegove glave na 2 metra visine otkida i njega Iza skreće vrata. iza vrata. Pao sam ko kap. On je pao kao kap. Ja samo ču kad viknu, čovjek kaže: "Ti mene umalo ne ubi, demore, ja drvo palo nizbrdo, a on levo, 15 sigurno, 17, 18 metara, od 15 do 20. Niko nije vidio, to je broš. Ali nisi ni ti tu kad si stao, još ja kažem: "Stani, Rašo, nemoj ići gor dalje." I ti si stao, ali nisi obratio pažnju šta ima iznad glave. Tu ćeš znati dok će vrošak dojiti od onoga vrošak. I kad je uvatilo jedan vrošak, tam jedan vam, on je trgo. Pa I kako ono, udari, on je otkrio. ovako je to bilo debelo. A nisam se setio. Dozvola je bila na Znači. zeca, nije bila na srndaća. I priča, ovo je stara prašo, komši Bori, kaže: "Idoh ja jutros na zeca." Kaže: "Malo nema." Kaže: "Nije zaberao." Ali kaže: "Ugleda srndaća." Joj, kaže, gledam ga, nišanim pa vratim, pa opet nišanim pa vratim. A kaže: "Boroviće, pucaj!" "A šta kada pucam, lovočuvar iza leđa ovako pipnu: "Dobar dan, Rašo, šta ti gledaš?" "Pa kaže, ne gled, tražim zeca, kaže, da sam srndac izlaze." No, nema mu rogova na zeci. I tako. Koliko je najveći sandaj što si ubio nekako? 36 kilo. 36 kila bio. Najveći, A koliko su rogovi tu u njemu? Rogovi, se bavio, djed se ima bavio tri, lovom. tri roga, daje se bio Djed se bavio lovom, godinama došao do počasnog lovca i tako. Mene je bio sa tri roga. Agrar 926. Gore, na rogovima. Više nema i nijedan srndač nema više A ne rogova. dočeka. Nije što ne dočeka, ne rastu više. To je više Mišljenje je univerzalu Toliko 550, raste. to je već... Koju pušku si koristio? Ovo, more, ruski. Rozar. Rozara. Jošt. Dvoceva. Samed Mehović Markane, ako bi nekad bio u Loznici. Đede, koju pušku preporučuješ za lov? Imaš neku? Bokevica je najbolja ruska. Ruska, ona, Rozara, jel? Ne, Bokevica. Bokevica, a Bokevica. Hameras. Hameras. Aha, i đed to poznaje. Zađe, sve vrede.